Veroljub Arsić, repliku traži. Dame i gospodo poslanici, nije premijer Aleksandar Vučić nikakav kabadahija zato što nije upadao na sednicu Republičke izborne komisije i napadao i nazivao ljude lopovima. Zato što mu se nije svideo rezultat, zato što se jednom kolegi koji je sada poslanik nije svideo rezultat koji je ostvario na izborima. Neko ovde stalno priča kako neko nekome otima novac. E sad ja mogu da kažem, gospođo predsednice, da taj koji to priča nema pojma ni o zakonu o budžetu, ni o zakonu o budžetskom sistemu, ni o prenetim, ni poverenim nadležnostima lokalnih samouprava. Koliko ja znam, iznos poreza na zarade nisu odredile lokalne samouprave, nego Narodna skupština Republike Srbije. I poverila je taj deo jednih svojih prihoda lokalnim samoupravama, koje su se u periodu gde Srpska napredna stranka nije bila na vlasti, jako bahato ponašale prema tim sredstvima i zadužile svoje gradove i opštine i građane. Postavlja se još jedno pitanje. Zašto se predsednici opštine i gradonačelnici ne žale na ovaj zakon? Zato što ne mogu da razvijaju svoje opštine sa putevima kakvim ste nam ostavili. Ne mogu da razvijaju i da dovode investitore sa prugama koje imamo. Ne mogu. U tome jeste problem. Vreme, poslaniče, tražili ste repliku. Zahvaljujem. Nastavite. Hvala, Veroljub Arsić. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, pa očigledno je da mi pričamo o jednoj stvari, vi o drugoj, ili smo mi sa neke druge planete ili govorimo nekim nerazumljivim jezikom. Ali vaša diskusija od strane pripadnika bivšeg režima svodi se na sledeće. Oni vole svoje opštine, a mi ih ne volimo. Oni vole svoje penzionere, a ja ne volim svog oca i majku koji su takođe penzioneri. Oni vole Srbiju, mi je ne volimo. Jako je lako pripisati zakon nekome. Sad to neko radi iz političkih razloga, a neko iz neznanja. Nije ovo Dinkićev zakon. Nije. 40% uvećanja poreza na zarade donela je vlada Mirka Cvetkovića dok je Mirko Cvetković bio premijer i ministar finansija. Tako da nemojte da krivite čoveka koji nije tu i koji nema objektivnu odgovornost za ovo. Imam ja njemu mnogo što šta da zamerim Dinkiću, ali ovo ne mogu. I lako je proveriti. Zakon je donet, čini mi se, juna meseca 2011. godine. Donet je zato da bi Demokratska stranka finansirala republičke, lokalne i predsedničke izbore. Ne postoji drugi razlog. E sad smo ovde čitali spisak koliko je šta oduzimano opštinama, koliko je davano, koliko je koje opštine izgubila. Ja dolazim iz jedne bogatije lokalne samouprave, ali znam da je lokalna samouprava izdvajala 24-5 miliona dinara za profesionalan fudbalski klub, u kome, zamislite, niko nije igrao iz Požarevca. To je bilo za vreme bivšeg režima. Ili su, recimo,
2 milijarde dinara držali po bankama da bi prihodovali kamate 2-3%, ali gde ona razlika do referentne kamatne stope, to niko ne zna da mi objasni. Ili su plaćali skupe projekte za rešavanje pitanja vodosnabdevanja, pa je bivši gradonačelnik 2011. godine izašao pred lokalne medije i rekao: Požarevac sledećih 25 godina ima rešeno pitanje vodosnabdevanja pod uslovom da budu poplave. Na to su potrošena ogromna sredstva, imali smo vanrednu situaciju prošle godine u ovo vreme. Zato što su slušali privatan institut, koji je neko je spomenuo Požarevac i vodosnabdevanje, privatan institut, i Zrenjanin i Požarevac imaju isti problem, na isti način je rešavan, ogromna sredstva su potrošili i vodu za piće nemaju. Zato piju pivo. E sad, to što jedna opština nema vodu za piće, a nalazi se jedan od brendova Srbije, to je palanački kiseljak, koji je proizvodio čuvenu mineralnu vodu Karađorđe, to sad morate da pitate rukovodstvo te opštine, i ono staro i ono novo, neću da ulazim u te detalje. Ako je već se tadašnji bivši režim odrekao ogromnih sredstava u korist lokalnih samouprava, ja postavljam jedno pitanje: zašto lokalne samouprave tada nisu ukinule svoje parafiskalne naknade koje su bile tada na snazi? Pa morali su da finansiraju fudbalske klubove. Nemam ništa protiv da lokalna samouprava pomaže sport, ali ona je amaterski masovni sport. Izgradnjom terena, malih stadiona, sportskih hala, fiskulturnih sala po školama. Neko je zaboravio osnovnu delatnost lokalne samouprave. I neko će da kaže: osnovna delatnost lokalne samouprave jeste da obezbedi komunalnu infrastrukturu, da je to servis građana itd. Sve to tačno. Ali najvažniji posao jedne lokalne samouprave jeste da stvori uslove za ekonomski razvoj svoje jedinice lokalne samouprave. To su predsednici opštine iz bivšeg režima zaboravili. To nisu radili. Zato im je stalo do parafiskalnih nameta. Jer znate šta, ko će da otvori preduzeće u bilo kojoj opštini, u kojoj će da plaća naknadu za isticanje firme 100 ili 150 ili 200 hiljada dinara? A te firmarine objektivno ne postoji. Kad neko postavlja to pitanje čiji je to novac, ja postavljam pitanje: ko mora da zaradi taj novac? Je li predsednik opštine? Jer zaposleni u lokalnoj samoupravi? Ne, novac mora da zaradi realni sektor. Realni sektor, jer ovde jedan poslanik, kolega, izašao i rekao kako je bio rast, kako ovo, kako ono. Samo je zaboravio da kaže da je stopa nezaposlenosti sa 14% za vreme režima Borisa Tadića skočila na 27%. I to je rast bruto proizvoda, zamislite, molim vas. Samo ne znam po kojim to ekonomskim pravilima. Spomenjene su ovde apotekarske ustanove. A kako to da apotekarska ustanova Požarevac ima 80 miliona dobiti, nema uopšte obaveze, ima zalih oko milijardu dinara, a druge lokalne samouprave apotekarske ustanove imaju gubitke? Je li zato kriv zakon? Nije. Krivi su oni koji su vodili te ustanove. Krivi i onaj moj Jorgovanović što je napravio dobit od 100 miliona da bi vas naučio kako se vodi apotekarska ustanova. Pa možemo i kurs da organizujemo, nema problema. Pričate o domovima zdravlja. Pa tamo rade neki lekari, neke medicinske sestre. Odakle oni primaju platu? Što ne kažete to? Iz lokalnog budžeta?
Ma ne, primi iz republičkog. Primi iz republičkog. Hoćemo da pričamo o prosvetnim radnicima. I to pripada lokalnim samoupravama. Osnivači školskih ustanova su lokalne samouprave. Pa imate tri iz reda roditelja, tri iz reda koje predstavlja školski odbor, koje predstavlja lokalnu samoupravu i tri iz reda zaposleni. Odakle primaju platu? Opet iz republičkog budžeta. O čemu pričate vi? Koje su to nadležnosti koje su dobile lokalne samouprave 2009. 10. 11. pa do danas da bi imale ovo opterećenje po zakonu kojim pripada? Kažite mi, ajde, recite mi. Lokalna poreska uprava. Pa imate zakon o finansiranju lokalne samouprave. Pa u tom zakonu su definisane prihodi koji pripadaju opštinama. Hoćete da čitamo? Nema problema, možemo i da čitamo. U članu 6 kaže se, jedinici lokalne samouprave pripadaju izvorni prihodi ostvareni na njenoj teritoriji, i to porez na imovinu, osim poreza na prenos apsolutnih prava i poreza na nasleđe i poklon, pa lokalne administrativne takse, pa lokalne komunalne takse, pa boravišna taksa, naknada za korišćenje javnih dobara u skladu sa zakonom, koncesiona naknada, druge naknade u skladu sa zakonom, prihodi od novčanih kazni, prihodi od davanja u zakup poslovnog prostora, prihodi nastali prodajom usluga korisnika sredstava. Pa čekajte, pa da li ti predsednici opština koji su vodili iz bivšeg režima su očekivali da im neko drugi zarađuje novac? Da pogledamo šta se to menja u članu 35. Odnosno šta se ne menja, to je mnogo zanimljivije. Pa da vidim te krokodilske suze koje lijete nad predsednicima opština koji će sad odgovornije se ponašaju, zato i ne traže tih 2%. Član 34. 35. Jedinici lokalne samouprave pripadaju sledeći porezi ostvareni na njenoj teritoriji. To su republički porezi. Pa kaže poljoprivredi i šumarstva, samostalne delatnosti. Sad se vraćamo na firmarinu. Pa drali ste bre, kogod je otvorio STR najobičniji bre, po 150.000 mesečno. Pričam istinu. Znam kako ste se ponašali. Nikad mnogi od vas nisu radili u realnom sektoru i u privredi. Pa ne znaju kako izgleda zaraditi dinar. Koliko je on veliki. A koliko ga je lako potrošiti. Pogotovo kad ga vi ne zaradite. Dalje, na prihode od nepokretnosti, davanje u zakup pokretnih stvari, osiguranja lica, i sad 80 menja se na 76. I sad neko kaže 4% budžeta se umanjuje. Ma nije ni 1%. Nije ni 1% kad sastavite ceo budžet. A da pogledamo drugi deo istog zakona, koji nećete da čitate da biste mogli da se bavite politikanstvom, a ne politikom, kaže ovako, član 37 zakona, godišnji iznos ukupnog nenamenskog transfera, koji predstavlja obračunsku kategoriju za raspodelu sredstava jedinicama lokalne samouprave, iznosi 1,7% ostvarenog bruto domaćeg proizvoda. Po ovaj iznos i ove godine za 2 milijarde, za 2015. biće 2 milijarde veći. Gde je to umanjenje? Gde će to najsiromašnije opštine i najugroženije da zavise od budžeta Republike Srbije i volje premijera? Imaće više sredstava zbog rada rezultata vlade, a ne taksi i nameta koji su bili osmišljavani samo da se koliko toliko neka predizborna obećanja koje ste davali 2008. godine ispune, bez obzira što ste gubili privredu i realni sektor. I cela fiskalna konsolidacija i razlozi zašto postoji, da svedemo na samo dva. Ogroman deficit sa kamatama koje ste ugovarali i koje su veće nego koje je mogao da ugovori najobičniji radnik u Evropskoj uniji za svoj običan potrošački kredit. Po 7% ste zaduživali državu na godišnjem nivou.
Danas plaćamo vaše kredite 170 milijardi dinara. Da vam prevedem to u bruto društveni proizvod. 5%. Toliko plaćamo samo kamate koje ste nam ostavili. Drugi razlog zašto postoje mere fiskalne konsolidacije jeste baš taj što je nestalo 700.000 radnika. Trošili ste vreme ovlašćenog. Vreme poslaničke grupe troši. Ne, ovlašćenog ste potrošili, sad prelazite na grupu. Pa valjda imam pravo da odlučim. Pričat ću sa vremenom poslaničke grupe. Nema problema. Nema problema. Znači, nema problema. Što se toliko uzbuđujete? Ja ne razumem zašto ste toliko uzbuđeni. Pa jednostavno se dovodi pod znak pitanja jedna druga, da kažem, oblast. A to je da li svaka opština ima pravo da se razvija na teritoriji Republike Srbije. Pa ste svoje diskusije sveli na to da će oni gradonačelnici koji su, ili predsednici opština, po volji premijera da dobijaju sredstva, a ovi drugi neće. Kao da može premijer da bira kuda će da prođe koridor 10 ili 11. Kuda će da prođe pruga između Niša i Beograda i Beograda i Subotice i Budimpešte. Pa ne može. Ne može. Zato se i Srbija sada ravnomernije razvija nego kad ste vi bili na vlasti. Jer ste celu Srbiju stavljali samo u jedan grad. I onda se neko naljuti i kaže zašto svi dolaze u Beograd. Pa nema posla u unutrašnjosti. E tako ste Srbiju pravili. Znači, ja ne znam gde to vlada Republike Srbije nije pomogla od kad je premijer Aleksandar Vučić i kad su bile poplave nije se gledalo koja je lokalna samouprava u pitanju i ko je kod nje na vlasti, nego se gledalo se pomogne ljudima. Na prvom mestu. I to ste zaboravili. I onda pričate o nekoj decentralizaciji i centralizaciji. Predsednici opština i gradonačelnici za svoj rad odgovaraju svojim biračima i sugrađanima. I vreme je da počnu da vode svoje opštine. I ja verujem da će ovi novi, koji su sada prvi put, da to urade kako treba. Zato što republički budžet iz koga isplaćujemo i penzije, i plate u prosveti, i plate u vojsci, i plate u policiji, i kamate koje ste nam ostavili, isplaćuje taj republički budžet. Ako je sve to tako bilo super dok ste bili na vlasti, zašto su se i vaše opštine zaduživali? Zašto je jedan gradonačelnik deponovao milijardu dinara u jednu banku, onda iz te banke sa kamatom od 1 ili 2% podigao kredit za tu istu lokalnu samoupravu? To je, kaže, namenski kredit. Podredi namen ovih milijardu umesto da ti stoji u banci. Sa 6% i deviznom klauzulom. Znači, povećavani su prihodi lokalnih samouprava baš zahvaljujući Republičkom parlamentu. Ali nije bilo volje kod rukovodstva bivšeg režima da stvori uslove za ono što je najvažnije, a to je ekonomski razvoj svoje lokalne samouprave. To zato postoje lokalne samouprave. Pa kad to omogućite, biće vam sve jedno da li dobijate 76 ili 80% iz fonda zarada, zato što ćete da uvećavate broj zaposlenih u svojoj opštini. Ili očekujete da premijer ide od opštine do opštine i zapošljava ljudi. Pa ajde da urade nešto i lokalne samouprave same. Ajde neka nešto urade same. Ajde, ove su, čini mi se, poslaniče, kadre. Molim vas da se vratimo na lokalne samouprave. Otišli smo predaleko. Završavam, evo, završavam. Lokalne samouprave koje je vodio bivši režim, osim kredita i oslanjenja na državu, nisu ništa drugo znali. Hvala.